Zdravo svima, dobrodošli na naš 11. Hip Space Meetup. Zbog sezone odmora smo odlučili da se vratimo na online format. Verujem da sada svima više tako odgovara, pa se posle letnje pauze vraćamo u novu iskru. Danas je sa nama Stevica Arsić iz naše partnerske kompanije Qualtrics i pričat će nam o Advanced Search with Elasticsearch. Tako da, Stevice, dobrodošao. Hvala, Filipe. Evo, podelio sam ekran. Da li mogu da se predstavim sada? Da, slobodno kreni, no podijum je tvoj. Ovako, ja sam Stevica Arsić, software inženjer sa više od 11 godina commercial experience-a, znači aktivan u developmentu. Skoro sam prešao u novoj ulozi da budem associate manager, ali i dalje aktivno programiram, tako da ovo što ćemo danas raditi, potrudio sam se da bude praćeno uz dosta primera kako bi lakše mogli da saznate mogućnosti alata Elasticsearch. Sada ću podeliti prezentaciju i možemo da krenemo sa prezentacijom ako je to u redu. Naravno, slobodno. Ovako, znači, tema današnjeg meetupa je napredne mogućnosti pretrage sa Elasticsearchom. Ovo je jako zanimljiva tehnologija koju koristim dosta dugo. I danas ću se potruditi da svoje iskustvo podelim sa vama. Podelio sam ovu prezentaciju nekoliko celina. Prva je da se upoznamo sa Elasticsearchom, znači bit će kraća, ali mislim da je neophodno da dam neko opšte znanje vezano za ovu tehnologiju. A onda krećemo sa različitim vrstama pretraga, gde ću pokazivati praktičnu primenu i praktične primere za svaki tip od ovih pretraga. Pa možemo da krenemo, da kažemo, sa uvodnim delom vezanom za objašnjenje šta je to Elasticsearch. Najprostije rečeno, Elasticsearch je tehnologija za brzu pretragu, dosta je popularna, dovoljno je reći da su AWS i Elasticsearch imali dosta međusobnih tužbi zbog ove tehnologije i da trenutno postoji i AWS verzija OpenSearcha koja je bazirana na Elasticsearchu. I možda je verovatno srećete u AWS infrastrukturi. Takođe, Elasticsearch ima svoju cloud verziju, ali vi ste slobodni da instalirate lokalno verziju Elasticsearcha i koristite totalno besplatno. Neke od osnovnih karakteristika Elasticsearcha su u tome što je ova tehnologija bazirana na Apache Lucene frameworku, a Elasticsearch kompanija je uspela da napravi distribuirani sistem koji će biti zasnovan na Apache Lucene-u. Taj sistem je napravila da bude framework, da bude skalabilan i on je slobodan za korišćenje, to je open source tehnologija. Elasticsearch je veoma moćan engine za pretragu i analitiku, relativno, da kažemo, skoro izbacili su opcije za machine learning i dosta drugih toolova koji su sad prate Elasticsearch tehnologiju. Možda je vama poznata iz nekog ranijeg perioda, zato što je često korišćena kao ELK stack ili stack za logove. Dosta firmi je to koristilo, gde su, da kažemo, logove šipovali na Elasticsearch preko koristeći Logstash kao procesor logova i Bits kao bot za slanje logova. I naravno koristili su Kibanu za pretragu, a danas ćemo isto koristiti Kibanu za naše pretrage, zato što je to vizualni alat kojim se lakše, da kažemo, pretražuju podaci unutar Elasticsearcha i može se kreirati
monitoring sistem u Kibani, razni alarmi, dashboardi i tako dalje. Osnovni neki tipovi podataka u Elasticsearchu su, da kažemo, tekstualni, numerički, geospatial podaci ili prostorni podaci, koje ćemo takođe pretraživati danas. I može, da kažemo, može Elasticsearch da čuva strukturirane podatke i nestrukturirane. Prednost Elasticsearcha je u tome što je lako krenuti sa indeksiranjem, jer nije potrebna predefinisana skima, to je šema, da bi se krenulo sa radom, kao što je u relacionim bazama podataka, na primer, već je dovoljno da se uputi zahtev za indeksiranje i automatski Elasticsearch detektuje tipove podataka na osnovu poslatog dokumenta i kreira indeks, stavlja defaultne, da kažemo, podatke i podešavanja za taj indeks i vi ste slobodni da koristite, da tako kažem, odmah taj indeks za pretragu bez nekog prevelikog znanja možete da indeksirate podatke. Ovo je, da kažemo, isto neka vrsta NoSQL baze, znači ne postoji mogućnost relacija među indeksima, tako da je, da kažemo, najbolje indeksirati sve što vam je potrebno za pretragu u okviru jednog indeksa. Ono što Elasticsearch čini veoma moćnim jeste organizacija unutar Elasticsearch frameworka, a to ću da objasnim kroz nekoliko termina ovde na ovom slajdu. Prvi koncept koji Elasticsearch koristi jeste node. Node je u suštini neka mašina, virtualna mašina ili fizička mašina, gde se čuvaju naši podaci. Sposobnost Elasticsearch klastera da bude otporan, da tako kažemo, na gubitke podataka jeste da u našem klasteru imamo više od jednog noda. Obično je dobro da imamo neparan broj 3, 5 ili, da tako kažem, više nodova, kako bi bili sigurni da nikad nećemo izgubiti podatak ako jedan ili više nodova budu u problemu ili, da kažemo, nestanu iz klastera. Kako to Elasticsearch radi u pozadini jeste što on svaki indeks podeli na shardove. Ima koncept primarnih shardova. Ovde na ekranu su primarni shardovi su zatamljeni. Na primer, indeks A ima dva primarna sharda, to je A0 i A1. Oni su uvek raspoređeni na različitim nodovima, to radi Elasticsearch u pozadini sam. Naravno, ako pokrenete Elasticsearch na lokalnoj mašini, sve će biti na lokalnoj mašini, tako da je besmisleno da stavite više od jednog sharda, jer samo ćete usporiti, da kažemo, indeksiranje svojih podataka. A sad ću to da objasnim zašto. Znači, ovde imamo, da kažemo, dva primarna sharda, A0 i A1, oni pripadaju jednom indeksu A. Znači, podaci u okviru tog indeksa su podeljeni na dve polovine. Jedna polovina se čuva na nodu 1, druga polovina je otišla na nod 2. Pored toga, postoji i replika, to je u suštini svetao kvadrat na nodu 4 A0, to je replika sa prvog noda A0 primarnog šarda. Šta ovo znači? Znači, ako recimo sada ubijemo nod 1, automatski replika A0 će postati primarni šard, i Elasticsearch će u pozadini napraviti od tog primarnog sharda novu repliku i smestit će na neki od nodova koji u tom trenutku budu dostupni. Na ovaj način Elasticsearch se brani, da kažemo, i postaje rezistentan na gubitak nodova, i ako, da kažemo, privremeno ili trajno se izgubi neki nod unutar klastera, Elasticsearch nastavlja da radi bez ikakvih problema. Koliko će ovo da bude otporno na, da kažemo,
na gašenje nodova, sve zavisi od konfiguracije. Tako da kad konfigurišete, da kažemo, Elasticsearch, sve zavisi od toga šta želite da postignete, onda povećavate broj, da kažemo, replika, a ako hoćete veće performanse u čitanju, onda povećavate broj primarnih shardova. Šta je primarni shard? U suštini, ako podelimo podatke jednog indeksa na 5, na primer, primarnih shardova, automatski to znači da će prilikom pretrage Elasticsearch dati na svakom nodu zahtev za pretragu podataka i onda će mrdžovati te podatke i vratit će vam vrlo brzo konačni skup. Međutim, ako imate mnogo primarnih shardova, samo indeksiranje će biti dosta usporeno. Tako da, recimo, ako na lokalnom računaru radite i testirate, nema smisla da imate više od jedan primarni shard i jednu repliku, jer će samo usporiti, da kažemo, indeksiranje, a nećete dobiti ništa za uzvrat u brzini pretrage. Ali ako imate više nodova, svakako treba razmisliti i konfigurisati na osnovu broja nodova koji imate. Ono što je isto bitan detalj u Elasticsearch frameworku jeste segment. Segment je u suštini fizički deo na disku gde će Elasticsearch smestiti podatke. Uvek ih smešta sekvencijalno da bi mogao što brže da čita na disku i u Elasticsearchu postoji update mogućnost, međutim fizički on nikad ne updateuje na disku podatke, već isključivo radi njihovo obeležavanje i brisanje kasnije i stavlja, da kažemo, novu verziju tog podatka na disku nakon toga. U pozadini on radi, da tako kažemo, tu segmentaciju s vremena na vreme, kako bi te prazna mesta popunio, da tako kažem, nekim redosledom i da bi čitao što brže. Takođe, još jedan bitan pojam koji treba da ovde objasnim jeste inverted index. Zašto Elasticsearch toliko brzo pretražuje podatke? Zato što je sve urađeno, da kažemo, po konceptu inverted indexa. Kada mu damo tekst, rečenicu ili dokument, on analizira tu rečenicu, dokument ili tekst, deli je na reči, takozvane tokene, i te tokene smešta kao ključeve. Znači, inverted index je u suštini mapa ili dictionary gde su tokeni, odnosno reči, ključevi, a vrednost je u suštini ta cela rečenica, dokument ili šta god vi indeksirate. Naravno, tu je taj dokument nije u vrednosti samo dokument, već i broj pojavljivanja na osnovu kojih on odlučuje kako to kasnije sortirati i tako dalje. Ali možemo da pojednostavimo, da kažemo da je neki key value store gde su ključevi tokeni, reči, termini, a vrednost je ceo dokument. I tako kad mi upišemo, recimo neku ključnu reč koju tražimo, ona automatski nađe taj ključ vrlo brzo i onda nam vrati tu vrednost, odnosno value, ceo dokument nazad. Takođe još malo teorije, pa onda prelazimo, da kažemo, ovde već ćemo preći na primere. Ono što Elasticsearch radi u pozadini jeste tekstualna analiza. To je proces konvertovanja nestrukturiranog teksta, kao što je neki, da kažemo, neki dokument ili neki email, u neki strukturiran format, u inverted index. I tako ga optimizuje za pretragu. Ono što on radi jeste, radi tokenizaciju. Naprimer, ovde, ako mi indeksiramo rečenicu "The quick brown fox jumps", on radi tokenizaciju ovde tako što će da podeli sve ovo na termine i tako ih smesti u inverted index kao tokene, odnosno reči. Ono što takođe radi jeste, on radi normalizaciju, pa će svi ovo
sve ovo zavisnosti koji normalizator mi odaberamo, ali defaultni normalizator je lowercase, znači šta god mi unesemo ovde uppercase, on će automatski to lower uraditi lowercase i tako smestiti na disk, osim ako mi ne želimo drugačije. Takođe ima mogućnost da obradi sve sinonime. Ako mi pružimo, da kažemo, neki spisak sinonima, na primer New York i Big Apple, i stavimo to kao sinonim, svaki put kad mi indeksiramo New York ili Big Apple i šta god da pretražimo, ili New York ili Big Apple, on će naći taj dokument indeksiran u originalu, ali će znati da je to sinonim. Takođe ima mogućnost stemminga, odnosno da kažemo da neke, da izvuče koren reči, ne znam, walk, walking i tako dalje. Znači može da se vrši, da kažemo, pretraga koren, da pretražimo koren reči, a onda nam da nađe neku ekstendovanu verziju tog koren reči. E sad prelazimo polako na praktični deo. Ja sam obezbedio ovde primere, pa ćemo krenuti od prvog i defaultnog analizera koji Elasticsearch koristi, to je standardni analizer. Ovaj analizer deli tekst u termine, znači izbacuje, da kažemo, znakove interpunkcije, lowercase-uje sve termine i tako ih smešta u indeks. E, ovde ćemo sada vidimo, ovako, ovo je Kibana, tool koji služi za, da kažemo, vizualnu pretragu Elasticsearcha, dosta je pogodan za korišćenje. I ovde možemo da vežbamo, da kažemo, da vidimo šta to u suštini, da vežbamo pre nego što indeksiramo neke podatke i pretražimo, možemo da koristimo ove analizere, da vidimo kako će ovo biti analizirano od strane Elasticsearcha i šta možemo da očekujemo, šta možemo u suštini da nađemo kasnije. Pa ajde da krenemo. U suštini, kad kažemo komandu post i kažemo Elasticsearchu radi analizu za ovaj tekst i koristi standardni analizer, on će ovde podeliti ovu rečenicu na tokene, ono što smo rekli malo pre, i lowercase-ovat će ih, tako da će uzeti, napraviti token D, 2, quick, brown, fox, jumped, over, the, lazy, dogs, bone. Znači on će ovu rečenicu, kao što vidite, izbacio je znak interpunkcije, tokenizovao i ovo je u suštini inverted index. Sve će ovo biti zapamćeno na disku kao key, value će biti ova rečenica. Proću kroz nekoliko još bitnih analizera. Drugi analizer koji je ugrađen u Elasticsearch, koji nije defaultni, je Simple Analyzer. On se razlikuje od standard analizera zato što indeksira samo, da kažemo, slovne vrednosti, izbacuje brojčane i deli tokene na bilo kom, da kažemo, karakteru koji nije, na bilo kom karakteru, na bilo kom slovu koji nije karakter. To jest u suštini izbacić, u ovom slučaju kad nađe na apostrof, on će tu da podeli reč. Kao što vidite ovde, standardni analizator je radio deljenje ovog tokena, ovih tokena na space, a dok će sad simple kada probamo, on podeliti na space i na ove znakove koji nisu, da kažemo, slovni. Kao što vidite, ovde ima D, quick, izbacio je dvojku, što znači da automatski ako koristimo ovaj analyzer, nikad nećemo moći da pretražujemo brojeve, odnosno da pretražimo dva u budućnosti. Zato je bitno da se odlučimo koji analizator koristimo prilikom indeksiranja svojih dokumenta. Da nastavim, brown, foxes, jumped over, the, lazy, dog, i onda je ovde ovaj apostrof smatrao kao
neki stop word i napravio token novi od samo s bone, takođe izbacio znak interpunkcije. Ima još nekih, da kažemo, analizatora. Jedan od bitnih je white space analyzer. On, da kažemo, samo deli termine na, da kažemo, kad dođe white space, znači ne koristi kao simple ove znakove kao što je apostrof i tako dalje, i lowercase-u je tokene. U stvari, ovaj white space, ne lowercase-u, već zadržava originalnu vrednost. Znači, u suštini, kao što vidite ovde, će biti indeksirano u originalu, neće biti lowercase-ovano, tako da kad pretražujete, znači od usera se očekuje da pretražuje identično, znači nema mogućnost da da pretražuje lowercase, uppercase i tako dalje. I kao što vidite, uvek je na white space-u na razmaku izdelio tokene. Pa je ovo postalo jedan token, što nije bio slučaj kod ostala dva analyzera. I imamo, da kažemo, još jedan bit analyzer, to je keyword analyzer, koji kaže u suštini ono što mi daš, ja ću to da indeksiram bez ikakve analize. Znači, to je identično i uglavnom je korisno ako tražimo neki token, reč koja je identična sa pretragom, ako user, da kažemo, zna eksplicitno da se ta fraza, reč ili rečenica želi da je traži u originalu, onda je ovo korisno, da kažemo, da najbrže vrati pretragu i da nam najbrže vrati rezultat. E sad ovdje ću da preći kroz jedan konkretan primer. Recimo, pravimo indeks koji će se zvati test standard analyzer. Ono što Elasticsearch, recimo, zahteva kada definišemo ovako indeks sami, znači, prethodno sam rekao da možemo mi da indeksiramo nešto što ću pokazati bez ovog definisanog indeksa, ali možemo i mi sami da definišemo indeks. E sad, ovde ću prvi put definisati ja indeks, kako bi objasnio ove termine koje smo prethodno prešli. U ovom settingsu, za index settings, znači za ovaj indeks, stavljamo broj primarnih shardova da bude 1, zato što je ovo moj lokalni računar, nema smisla da bude više. Broj replika za ovaj indeks će biti 1, što je isto, da kažemo, samo jedna replika za jedan primarni shard, i to je ok za lokalni računar. I pravim, da kažemo, mapu, to jest gde će biti upisane moje indeksirane vrednosti i koje propertije ja ću imati u okviru ovog indeksa. Ako vam je bliže, da kažemo, relaciona baza, ovo je naziv tabele, a ovdje će biti smešteni sve fieldovi ili atributi. Ovdje kod mene imam, znači, samo jedan atribut, content, i sad kažem kog je on tipa. On je tipa tekst i koristim standardni analizator teksta. Sada ću da unesem, da kažemo, da inicijalizujem ovaj indeks. Ovde, da kažemo, samo da vidim da li ima nešto u njemu, on kaže nema ništa, count je 1, i ovde ako kažem getuj mi taj indeks, on mi pokazuje šta sam ja to, koja, da kažemo, opis ili kako izgleda taj moj indeks. Kao što vidite, ovde je ovo što smo mi uneli za mapping, i ovo je deo za setting, ima tu nekih dodatnih atributa, ali ovo je primarni broj shardova, broj replika, što je ono što smo mi u suštini hteli. I sada ja ću da indeksiram ovu rečenicu koja kaže post request za ovaj indeks, i ovo je moj content koji želim da indeksiram, i on kaže created, ok. I sada želim da pretražim, recimo, dvojku. Znači, koristio sam, da kažemo, standardni analizator, on je indeksirao brojeve. I
kao što vidite, ako ja tražim 2, on će naći celu rečenicu i vratiti mi celu rečenicu. Ovo je čist primer korišćenja tog inverted indeksa, gde ja tražim key, neki key, on mi vraća ceo source. Još jedan primer, ako želim da pretražim quick, recimo tražim termin quick, on će mi vratiti opet isti dokument, sve ovo lowercase-ovano u pozadini, tako da sasvim je ok da ovde tražim lowercase-ovan termin. E sad, ono što sam hteo još da pokažem jeste da ovo bi se isto desilo, ne bi imao potrebe da kreiram ovaj indeks, on može da bude kreiran automatski od strane Elasticsearcha. Ja sam sad probao da indeksiram i on mi je napravio automatski defaultni mapping. Jedino što je on dodao jeste dodao je sub polje, to radi po defaultu. Znači za svako polje tekstualno on pravi keyword koji će u suštini biti onaj keyword analyzer korišćen ovde i po ovom polju mogu da pretražim samo eksplicitno celu original rečenicu koju sam ovde indeksirao i ništa drugo. Po defaultu broj shardova mi je stavio 1, broj replika 1, to je defaultne vrednosti. E sad prelazimo na simple analyzer i obrisat ću prethodne vrednosti ako imam nešto. Znači ista stvar, imamo ovde properties atribut koji je content, ali sada koristim simple analyzer. On kaže kreiran indeks, indeksiraj mi ovaj dokument u simple analyzer, on kaže created, i sada želim da pretražim dvojku. Međutim, nisam u mogućnosti da pretražim brojčanu vrednost. Zašto? Zato što sam rekao koristi simple analyzer. I to je bitna razlika kada, da kažemo, radimo i planiramo neku pretragu, moramo imati neko predznanje šta Elasticsearch u pozadini koristi i kako će to da bude indeksirano. Međutim, naravno da možemo da pretražimo ovaj termin quick i on će vratiti to bez problema. Sad kad smo prešli, da kažemo, ove osnovne stvari oko analizatora, možemo da krenemo sa raznim vrstama kverija i pretraga koje će da eksploatiš u mogućnosti Elasticsearcha za pretragom i koristit će se svi ovi analizatori koji, da kažem, koje smo prešli. Ovde koristimo standardni analizator uglavnom zato što nema potrebe za nešto, za nekim drugim. Prvi set kverija koji ćemo preći jeste full text query. Oni su, da kažemo, specifični po tome što kada mi zadamo termin koji želimo da tražimo ili rečenicu, bit će automatski urađena analiza po analizatoru kojim je dokument indeksiran. To ću da objasnim kroz primer. Prvi tip kverija je match query, koji vraća dokumente koji su, da kažemo, ako tražimo tekst, brojeve ili, ne znam, boolean vrednost ili date, ali pre nego što, da kažemo, pošalje on query iz bude urađena pretraga, pre toga se uvek vrši analiza unetog teksta. Evo, ako samo mali intro, ja sam ovde uradio, indeksirao sam jednu knjigu, slika Doriana Greja, imat ćete na kraju ove prezentacije linka to Java aplikaciji koja može da popuni taj indeks sa terminima iz te knjige. Znači, šta sam uradio, samo da dam primer ovako. Uzeo sam tekstualnu knjigu koja je dostupna na internetu i jednostavno indeksirao sve paragrafe
kako bi imali, da kažemo, mogućnost pretrage. To je otprilike nekih 1681 dokument za ovaj indeks. I ovde ćemo da vežbamo naše termine. Na kraju prezentacije imate link ka tom programčiću koji može da vam indeksira napisanje u Javi, pošto je to moj, da kažemo, jezik koji najbolje znam. I sada, recimo, ako koristimo match query i želimo da pretražimo neku frazu, možete da zamislite, recimo, omogućili smo pretragu nekom našem useru, gde on ima neki search box, kao što je ovde search box, ili u browseru, ili negde u Google, i on unosi neke termine i očekuje da od vas da vi vratite njemu relevantan rezultat. I sada, on kaže, tražim door closed behind Dorian. Dorian je glavni lik ove knjige, slika o Dorianu Grayu, kao što možete naslutiti. I sada, recimo, ja tražim ove termine u Elasticsearchu i, recimo, šta se ovde događa? Ovo se analizira zato što koristimo ovaj match query i Elasticsearch kaže, ok, ovo je jedan termin, ovo je drugi, ovo ću ja da lowercase-ujem u pozadini i takođe će biti jedan termin koji tražim, ovo je takođe lowercase-ujem, tražim i ovaj termin i ovu tačku izbacujem zato što koristim standardni analizator, jer je ovaj indeks isto koristi i to polje, chapter koristi isto standardni analizator, to zaključuje, da kažemo, u pozadi. I šta se ovde događa? Znači, mi imamo neki result set, ovde je našo 419 pogodaka, 419 dokumenta gde se pojavljuje jedna ili više ovih reči, a sve imaju score. Znači, on je vratio nekim redosledom. Kojim redosledom vraćam, to odlučuje Elasticsearch u ovoj situaciji na osnovu skora. Kao što sam na početku rekao, ovde se koristi inverted index, ali takođe se koristi i, da kažemo, Elasticsearch ima logiku za određivanje relevantnosti dokumenta. Tako da on odlučuje, recimo, ako je dokument koji ste indeksirali, ajde da prođemo kroz primjer, recimo ovde ima, da kažemo, door, closed, behind i, kao što vidite, nema Doriana. A recimo ovde, door, closed, behind, Dorian. Ima svih četiri termina, da kažemo, međutim on je skorovao ovaj dokument više u odnosu na ovaj. A to se dešava zato što on u pozadini ima logiku koju odlučuje kako će dokumenti biti skorovani. Uglavnom, on kaže ako je dokument dosta kraći, onda da mu veću relevantnost, ako ima više, da kažemo, tih nekih ključnih reči. Ovo možemo da menjamo i da boostujemo takozvano ovaj skor, ali možemo i da koristimo druge kverije koji zahtevaju da svi termini budu, da kažemo, prisutni u tom dokumentu. Recimo, ovo je sve, se podrazumeva između, ako ne stavimo koji je operator, on podrazumeva da je ovo OR operator. Dok, recimo, ovde kažemo da je operator AND i kažemo da izvrši ovo, ista priča ovde, on analizira ovo, kao što vidite, ja sam stavio ovde čisto jedan uppercase da pokažem da ovo njemu ne smeta, ali sam rekao da je operator AND i on će naći dokumente samo gde se pojavljuju svi termini iz pretrage i opet će odraditi, da kažemo, scoring. Ovde verovatno radi scoring što je termin bliži početku rečenice i što je dokument kraći. Samo da se vratim, da, ovo je bio match query. Dobro.
E sad, još jedna, da kažemo, mogućnost Elasticsearcha jeste što mi možemo ovde da proširimo našu mogućnost pretrage za korisnike i kažemo, ok, šta ako korisnik unese neke od ovih termina, ali napravi slovnu grešku, recimo, ili takozvani typo. Onda možemo da koristimo fuzziness ili fuzzy logiku i takođe Elasticsearch nudi automatsku mogućnost za, da kažemo, detektovanja koliki fuzziness će biti, da kažemo, primenjen za neku ključnu reč. Ajde da izvršimo ovo pa ću objasniti. Znači ja ovde koristim Dorian i dodao sam jedno viška N, a međutim on mi je vratio, da kažemo, evo ovde ključnu reč koju je prepoznao. I ovde sam koristio fuzziness auto. Znači šta znači ovaj automatski fuzziness? To znači da će Elasticsearch detektovati broj karaktera, dužinu ove reči i reći, ok, ako je kratka reč, ja dozvoljam vam fuzziness 1, što znači dozvoljam da jedan karakter, da kažemo, je omašio ili mesto, ili je dodat, ili je manjak, ili je višak. Ako ova reč dugačka, recimo 10 karaktera, on će reći, ok, automatski ću ja staviti fuzziness 2, ili postoji dokumentacija kako oni to rade, ali u suštini ako nemate neku pametniju logiku ili ne znate vi kako da ovo diktirate, najbolje je koristiti njihovu, mislim već, njihov automatski fuzziness. Ovde, na primer, dajem primer kako to izgleda kada mi kažemo eksplicitno kakav fuzziness da koristimo i recimo ja ovde kažem ista reč Dorian, kažem da je fuzziness 1, znači jedan karakter može da bude pogrešan, da radi transpoziciju, odnosno zamenu mesta karakterima i da kažem maksimalni broj ekspozicija, odnosno u pozadini on će napraviti više termina ove reči, ove ključne reči koje smo uneli, pa će tražiti Dorian, pa da kažemo napravi 10 variacija ove originalne reči i po defaultu on pravi 50 tih ekspozicija, a može da bude više ili manje, sve zavisi koliko vi želite da vam uspori pretragu, jer što je veća ekspozicija, on, da kažemo, napravi više kombinacija te reči i traži, da kažemo, veći broj kombinacija, veći broj termina traži. I prefix length, ovde sam rekao prvih 5 karaktera su sigurni tačni. Znači, to sam ja pretpostavio kao primer, ne mora da znači. I to je takođe, da kažemo, na nama, dok ovde, ako koristimo njihovu automatsku logiku, to će isto biti odrađeno po defaultnoj logici iz Elasticsearcha. Sad možemo da pređemo na novi tip kverija koji kaže string query. Ovde ovaj query string query je zgodan za, da kažemo, neke napredne tehnike gde korisnik aplikacije zna unapred kako Elasticsearch radi. Šta pod tim podrazumevam? Ajde ovako. Recimo ovde kažem, traži mi, kao što znate, gore smo ovako nešto tražili sa end operatorom. Ovde ću reći, ok, daj neki, dozvoli korisniku da ima open box i on mora da kuca, to jest vi, ako želite end ovde, kažete door end closed ili or. Znači, morate da znate logiku, šta je dozvoljeno na Elasticsearchu i koju logiku primenjujete. To je za neke napredne pretrage ako pravite nešto za sebe ili za ljude koji znaju Elasticsearch.
Takođe, zgodna stvar sa ovim query string queryjem jeste što po defaultu, ako ja ovo sklonim, on će pretraživati sva indeksirana polja. Recimo, ako imate u jednom indeksu 10-20 polja, i sad ne morate da navedete eksplicitno koje polje pretražujete, nego želite sva polja da budu pretražena, samo sklonite ovo, da kažem, ovaj default string i on će pretražiti ključne reči kroz sva vaša polja. Ovde konkretno ja kažem, pošto znam ima samo jedno polje, pretraži mi to polje i on će vratiti, da kažemo, istu vrednost kao i gore kad smo imali operator end, ali ovde sam morao da koristim ključne reči iz Elasticsearcha. Ovo može da se napiše slično match query-u, gde se koristi, da kažemo, operator, ali onda gubi se mogućnost, da tako kažem, ovog otvorenog načina pretrage. Ono što query string query takođe dozvoljava jeste korišćenje wildcard operatora, koji je ovde zvezdica, i kažemo, tražimo nešto što ide over something, ested, society. So, i kažemo, ove dve reči moraju da postoje u tom dokumentu, koristimo polje chapter i koristimo defaultni operator end, koji će u suštini biti ovde. Sve jedno je da li ovako napišemo ili ovako, to će biti ista stvar. I da vidimo šta je on pronašao, da probamo da nađemo ovde. On je našao overdressed. Znači, ovo menja jedan ili više karaktera, možemo ovde da smanjimo još malo, da vidimo šta će naći. Našao istu stvar. Samo je, znači, zamenio, da kažemo, asterix je neki joker koji menja jedan ili više karaktera. Međutim, šta je negativna stvar kod ovog, kod ovih asterixa, jeste da ovo usporava pretragu. Naročito morate biti oprezni i ne dozvoliti da bude na početku reči ili rečenice, jer će onda biti jako, jako spora pretraga, ali ovakve stvari relativno brzo Elasticsearch pretraže. Takođe, još jedan, da kažemo, zgodan način pretrage sa query string queryjama jeste kad kažemo i koristimo atribut minimum should match. Naprimer, stavimo procenat koji je 90% i očekujemo da korisnik unese više reči, jedno ili više reči, kažemo ovo će biti mečovano i vrati rezultate, ima smisla vratiti rezultate, samo ako imamo dokumente sa nekim procentom gde postoje te reči. I tako ovde, recimo, on vraća dokumente koji kaže door closed behind Dorian, znači Doriana ovde nema, međutim, samim tim što smo rekli ovde 90%, on je zadovoljio kriterijom i vratio nam ovaj dokument. Slična stvar, samo ako znamo brojčanu vrednost, ovde kažemo, mislim, ovo nema baš smisla, kažem maksimalan broj reči, u suštini ovo isto što i end operator, kažem svih pet moraju da se budu vraćeni, ali ako kažem, ne znam, 4, 3, 2, naravno povećat će broj rezulta, gde god da nađe neku od reči, on će da vrati. Takođe, query string query takođe ima ugrađenu mogućnost fazi pretrage. Jedino se koristi ključna reč, to je ključni znak tilda, i ovde koristimo po istom principu, stavimo tildu i on će naći, da kažemo, ovde ja sam promenio red reči ovde, znači namerno sam zamenio A i N, ali on je našao Doriana u ovoj prvoj reči, zato što je korišćena fazi logika. Slična stvar, možemo isto i ovde reći koja je fazine, koliki je fazines da upotrebimo, da sami, da kažemo, da nije automatski, nego da sami odredimo koliki fazines želimo.
i kao što vidite, u zavisnosti od toga koliki fazinac diktiramo, on će naći jedan, dva ili više, ili nijedan dokument. Ako ne može da uradi, da kažemo, transpoziciju i da mečuje taj string. Još jedna, da kažemo, pozitivna strana ovih query stringova jeste korišćenje ovih operatora i zagrada. I ovde smo napisali, znači, neku logičku operaciju da mora da vrati dokumente gde postoji reč door, closed, i onda da kaže da postoji behind ili Dorian. I on upravo to radi, znači, bukvalno ovde je našo behind, closed, door. Znači, ispunjen uslov i on je vratio rezultat. Možemo dalje. Sledeći je, da kažemo, match phrase query. Ovde tražimo neku frazu i zgodna stvar ovde je što kažemo, što koristimo mogućnost razmaka ili slope-a između tih reči. Znači, tražimo frazu, ali kažemo postoji mogućnost ili dajemo mogućnost da ovaj redosled nije identičan, nego da može da postoji neka jedna ili više reči, ovde da kažemo dajemo mogućnost tri reči da postoje bilo gde između ovih nekoliko reči, pa tako recimo, ajde ako kažemo tri, ovde kažemo, samo da nađemo, d, samo sekund, ok, i ovde kaže d, glass, to je jedna, znači, reč, door, closed, behind, Dorian, znači, ovde smo imali samo jednu reč između, što je ok, i ajdemo dole, da vidimo, d, door, onda kaže, ne postoji closed ovde između, ali je closed ovde na početku, što znači ako on uradi dve transpozicije, ovo prebaci ovde, pa prebaci ovde, onda će se složiti, da kažemo, ovaj slope 3 i imaće zadovoljen uslov. Ako stavimo slope 2, ovo automatski će da bude izbačeno, zato što nije uspeo da uradi dve transpozicije i da dobije ovaj red reči u rečenici. Ovo je korisno da kažemo ako radimo neke pretrage koje su, da kažemo, legal ili pravne pretrage i koristimo, treba nam neka fraza koja se manje više često koristi i onda želimo da pretražimo nju. E sad, drugi tip kverija, totalno malo drugačiji od ovih full text kverija, jeste, to su trim level queries. Za razliku od full text kverija, ovde se ulazni termini i tekst ne analizira. Znači, kako korisnik unese, ako unese lower case, upper case, to će se identično pretraživati. Znači, onda ako želite, na primjer, ako date korisniku, koristite standardni analizator u pozadini koji će sve da lowercase-uje i date otvoreno polje korisniku, i ako vi to ne lowercase-ujete to jest u kodu, to neće biti pronađeno u nijednom dokumentu automatski čim korisnik unese jedno veliko slovo. Šta to znači? Možemo da probamo ovako. Znači, koristimo istu frazu, samo sekund, koristimo ovde Dorian, tražimo Doriana, ali D je veliko, što znači on automatski traži ovaj termin u inverted indexu, međutim, svi termini su već lowercase-ovani i on neće ovo naći. Ako smanjimo ovo slovo i bude lowercase, on će naći ovo pretrag. I to je, da kažemo, velika i bitna razlika u odnosu na full text kverije.
Pored ovog term querya, postoji i terms query ako želimo više termina da, da kažemo, navedemo koji želimo da pretražimo. Sve ovo između je OR, čisto da znate. I sad tražimo termine, znači tražimo dokumente gde će svi jedan ili više termina biti, da kažemo, dostupni. I još jedna bitna razlika ovde, gubimo mogućnost scoringa, moramo mi da kažemo, pravimo logiku za skorovanje ako želimo. To su bili term i terms query. Možemo da pređemo na prefix query. Prefix query znači da tražimo, da kažemo, neku početnu reč koju korisnik unese. I recimo ovde sam uneo deo reči, ostatak Elasticsearch pronalazi sam, to je dopunjava moju reč ili unetu korisnikovu reč. To su, da kažemo, ti prefix query. Range query, oni su praktični za korišćenje za datumske vrednosti. E sad ovde da pojasnim, napravio sam još jedan indeks u programu, takođe na kraju prezentacije imate da vidite. Uneo sam neke podatke koji su zip podaci iz Amerike i nekoliko polja, area code, city code, country, date, koji je datumskog tipa, location, koji je geotip, da bi kasnije mogli da vežbamo geokverije, i ovo je, da kažemo, state. A sada konkretno ću nad ovim indeksom da uradim range query, gde kažem, nađi mi dokumente gde je datum veći od, da kažemo, sad manje 10 dana, to je, da kažemo, donja granica će biti trenutno vreme i datum, minus 10 dana, a gornja granica less than equal, ovo znači less than equal, greater than equal, ovo je less than equal, a gornja granica je znači trenutni datum minus 3 dana, znači tipična operacija. I on će, da kažemo, naći sve te moje dokumente koje sam ja, da kažemo, indeksirao u tom datumskom razdoblju. Takođe, isto ovaj range query može da se koristi sa fiksnim brojevima, gde je ovo timestamp u ovom slučaju, tako sam po defaultu indeksirao, može da bude i formatirano, a možete da tražite i formatirano. Elasticsearch u pozadini podržava formate za datumske formate raznih oblika. I sad recimo on mi nalazi samo 6 dokumenata koji su koji se nalaze između ova dva timestampa. Exist query ili da li nešto postoji. U relacionim bazama kad tražite neko polje da nema vrednost, to je obično iz null. Da li je null, ovde morate da pretražujete preko exist query-a i ovde koristim bool query koji je wrapper za query-e. U suštini može se koristiti sa must, should, must, must not, should, što u suštini znači moraju svi query da budu zadovoljeni, must not, ne sme da bude ni jedan query zadovoljen, i should može jedan ili više. Ako hoćete da radite kombinaciju više query-a, koriste se bool query. Ovde kažem must not, znači ne sme biti zadovoljen ovaj exist query, što znači vrati mi dokument ili dokumente gde field area code je u suštini prazan, to jest ne postoji. I kao što vidite ovde, area code nije indeksiran, to jest nisam prosledio vrednost za to polje.
svi ostali dokumenti imaju to polje. Još jedan tip kverija u Elastic Search Term Level kverijima jeste Valkhard query, što je u suštini isto što i Asterix gore u full text kverijima, međutim ovo je eksplicitno, ne analizira se uneta vrednost, znači kako date, tako će biti, da kažemo, prosleđeno i pretraživano, znači sve je ovde lowercase. Variacija je ista, da kažemo, upotreba ista kao kod full text kverija sa asterixom, samo drugi tip kverija gde ovde morate da lowercase-ujete ručno uneti tekst. Takođe, postoji i fuzzy query koji je u okviru ovih term level kverija. Slična upotreba, unosite fuzziness, da li želite da bude automatska ili da vi diktirate koliko maksimalna ekspozicija, koliko je prefiks, da kažemo, dugačak ovaj koji uopšte neće biti razmatran za kreiranje ovaj kombinacija termina. I to je, već smo prošli kroz fazi, tako da radi po istom principu. Sljedeći tip kverija koji je, da kažemo, jako bitan ako pravite neku pretragu za legalne stvari, legal documents, jeste span query, gde, kao što znate, prethodno smo koristili ovaj slob query, međutim, kao što ste videli ovde, neki redosled pronađenih reči, ovde ide prvo closed the door, nije ispoštovan. E sad, ako vi želite da bude ispoštovan taj redosled reči, koristite ovaj span near query, kažete redosled svih ovih reči, recimo ovde man and woman, mora biti ispoštovan. Ovde kaže da je u redosledu, a ovo može biti false ako ne želimo. I kažemo razmak može biti maksimalno 4, slope je 4. I sad ovde ako pretražimo man, gore and woman, ovde je nađen gde je jedno pored drugog. I ovde je jedno pored drugog, samo sekund da vidimo u kom dokumentu nije. U ovom očigledno nije, samo da vidimo. Men, da, ovde mi. Recimo, ovde je, slope je stavljen da bude 4, i kaže man, i onda kaže jedna reč, druga, treća, četvrta, što je ispunjen uslov. Ako bi recimo stavili slope, maksimalan slope ili razmak od broja reči je 3, automatski ovaj dokument neće biti vraćen u rezultatima. Znači, ovaj, određujete koliko reči sme da bude između ključnih reči koje vi navodite u pretrazi. Ista stvar sa onim našim prethodnim pretragama gde smo tražili rich library bag. Znači, bukvalno slope je 4 i on dozvoljava, da kažemo ovde, the, he, solve i opet još jedan da bi našao ovaj dokument. Ako stavimo da je 3, neće biti pronađeno ništa jer nije zadovoljio uslov. Još jedan bitan query kod ovih span kverija je span not query. U suštini, zašto je on zgodan? On kaže, ok, nađi mi neke termine, ovde rich library, koji su, ove dve reči moraju biti u redosledu, slope je jedan, jedna reč se nalazi između njih,
ali ta reč nikako ne sme biti A. I kad pretražimo, on nađe recimo ovde da ovo je ispunjeno, znači postoji jedna reč između reach library koji su u redosledu i nije A. Kad bi ovde stavili D, automatski on ne bi našao ništa. Tako da to je, da kažemo, neka praktična primjena ovih span kverija. Ako želite eksplicitno da tražite neke ključne termine ili fraze. Sada prelazimo na geokverije. Elasticsearch ima mogućnost da pretražuje prostorne podatke ili spatial data. Ja sam indeksirao već, kao što sam rekao, neke prostorne podatke ovde. Ajde samo da vidimo kako to izgleda. Znači, od čega se to sastoji? Neki kod, city, state, area code i location. Ovo je, da kažemo, neki geolokacijski podatak koji će nam biti ključan za geopretragu. I prva vrsta kverija koju možemo ovde da obradimo jeste GeoPoint i GeoShape query. Šta tražimo ovde u ovom queryu? Kažemo da je termin koji tražimo city mora da bude New Jersey BMC i kažemo on mora da taj location tog city-a, znači ovo je za field city, ovo je za location, mora da bude unutar nekog boundary-a. Ovo se bukvalno nacrta top left, znači ovo će da napravi pravougaonik u suštini, top left će biti ovaj deo i bottom right ovaj dole. Kad bi to recimo preveli na neki, da kažemo, negde u realnom svetu, znači, ovo će biti gornji levi ugao, ovo će biti donji desni ugao. Elasticsearch će da napravi kvadrat, ovo je otišlo u more, ali dobro, ne veze. Znači, napravit će kvadrat te neke veličine i sve što upadne unutra, on će da vrati kao rezultat. I ovde kaže OK, pretraži i on je vratio ovaj zip koji kaže New Jersey, BMC, Hudson, ovo je latitude, longitude i mi možemo sad da proverimo da vidimo da li stvarno unutar našeg boksa se to nalazi. Znači, trebalo bi da bude negde ovde u ovom zamišljenom pravougaoniku, mislim, tu je vizuelno, tako da to je OK. Takođe, geodistance query, gde recimo kažemo sledeći tip query-a, gde želimo da nađemo neki grad, tačku, čoveka, radnju, koji je udaljena maksimalno 3 km u odnosu na trenutnu poziciju gde se mi nalazimo. Znači, tražimo neku radnju, neki shop, koji je maksimalna udaljenost je 3 km. I kažemo ovako, recimo, ajde prvo da nađemo gde smo mi na mapi, gde se mi nalazimo. U stvari, ajde, ovde sam našao ovaj korisni programčić koji kaže razmak između dve tačke. Kaže ovako, ovo nam je znači tačka gde se mi nalazimo. I tražimo maksimalnu distancu 3 km i on je našao neke, ovde u ovom slučaju zip kodove, ali vi zamislite da je ovo neka radnja. Tu pretražujete i ovde će nam on izračunati distancu 1,7 milja ili 2760 metara, odnosno 2,76 km, što znači da je ovo automatski upalo u našu pretragu. To je bio, znači, geodistance. E sad imamo geoshape query.
Zašto je koristan ovaj GeoShape? Recimo, možete da radite intersection, odnosno da li se dva neka poligona na mapi, da kažemo, da li imaju neki presek, da li se seku, da li jedna tačka pripada nekom poligonu ili nekom drugom, da li u kom sam trenutno gradu, recimo, postoji jedna tačka i kažemo, ok, ali postoji baza gradova u pozadini i kažemo, nađi mi gde sam ja. I on kaže, gde se ova tačka preseca sa nekim poligonom, vrati rezultat. Mi ćemo ovde da uradimo jednu kontru, pošto ja nemam spatial podatke gradova u Americi, to može da bude indeksirano i onda tražite, da kažemo, tačku u poligonu, ja ću ovde da okrenem, da tražim presek neke tačke koje ja imam u bazi sa poligonom koji ja dam. Kako se prave poligoni? Znači imate ovaj GeoJSON tool, gde možete da nacrtate bukvalno poligon, neki poligon, i on će vam dati bukvalno da li je to jedan poligon, da li su to multipoligoni i daće vam ove koordinate. Ovo sam ja iskopirao, uzeo i rekao, ok, nađi mi sve tačke u bazi koje, da kažemo, se nalaze unutar ovog poligona. Ili ovo bi bilo jednako, ne znam, nacrtao sam nešto na mapi i kažem daj mi sve moje prijatelje koji se nalaze u okviru ovog poligona, a imam, da kažemo, lokacije svojih prijatelja. I ovde kažemo relationship within, ovde je, da kažemo, match all, ne postoji dodatni uslov za ova druga polja, znači gledamo samo ovaj location field i naravno on će naći, da kažemo, ove tačke koje su unutar ovog poligona. Ovo možete proveriti, da kažemo, ako je ovo vizualno bio neki ovaj donji poligon. U okviru New Yorka on će naći, da kažemo, sve ove tačke koje su u okviru New Yorka, Brooklyn i tako dalje. A sad, s time smo završili ovaj GeoShape query. Ono što je takođe interesantno i vrlo moćna stvar Elasticsearcha jesu highlights. Recimo, želite da vratite korisniku neke podatke, ali oni treba da budu, da kažemo, da se jasno razlikuju od drugih delova. Tu uskaču highlight query u Elasticsearchu, gde ovde kažem koji field da highlightuje, koji će da mi bude, da kažemo, tag za highlighting. Recimo ovo kad bi pasteovao u nekom browser, on bi automatski boldovao te highlight. I ovde je onaj query koji želim da tražim. I šta Elasticsearch vrati? On vrati, recimo, ovaj highlight deo ovde sa svim highlightovanim, odnosno podvučenim terminama. I sad kad bi uzeo ovo i pasteovao u browser, sve ove ključne reči the, door, close, behind, će biti podvučeni. Ovo je jako korisno za, da kažemo, kad vraćate korisniku rezultat, maltene se danas podrazumeva da te fraze budu uočljive i highlightovane, one koje su mečovane. Mislim da smo prošli većinu stvari, samo da pogledam da li ima još nešto. Da. Takođe, Elasticsearch je jako moćan tool za chartove. Ako želite da pokažete neke histograme, agregacije i tako dalje, on takođe, postoji mogućnost agregacija. Znači, ovde recimo pravim neku agregaciju koja će biti histogramskog oblika, to je sve vrednosti ovde će biti vremenski složene i imaću kaunte, recimo ovde sam, ovaj primer je gde sam uzeo datumsko polje i rekao, ok, ajde da vidimo u interval je sekunda,
koliko sam indeksirao dokumenata po sekundi. I on kaže, ok, u ovoj sekundi si indeksirao 200, ovde 0, 0, i zamislite sad neki linearni dijagram koji u različitim vremenskim intervalima ima različitu vrednost. Recimo ovde od 201 pada na 0, ne znam, i onda verovatno negde ovde ide na, evo ovde, na 1,3 miliona ili kako god. Znači, ovo je čisto jedna od mogućnosti. Takođe, agregatori mogu da grupišu po, da kažemo, gradovima, kažem, broj mi zipove, napravim zipove po gradovima, i on kaže koje gradove, ja kažem samo zipove gde je ovaj kod 63702, i on kaže ok, gradovi u tom kodu su, ovde kažem nad kojim poljem se agregira, to je city, i on kaže samo ovaj grad ima 451 pojavljivanje. Da sam našao neki drugi kod, recimo, ne znam, koji ima mnogo više pojavljivanja, recimo, ajde ovde size 0. Size 0 znači da mi vrati ovaj gornji hint, to nije trenutno validno za ovo naše trenutno pretrago. Ajde da nađemo neki grad koji ima više zipova. Ajde provamo ovaj. Opet 1. Dobro, u suštini nije bitno, možete da se igrate sa ovim primerima. Samo da vidimo, ovde možda sam našao neki veći broj, opet 1. Svi ovi primeri su dostupni ovako. Imate ovde linkove na kraju prezentacije. GitHub repozitorijum sa kodom koji indeksira sve ove podatke je napisan u Javi. U delu za resource imate knjigu koju sam indeksirao, ove zipove koje sam indeksirao, kverije koje smo koristili ovde, i da kažemo, možete na Elasticsearch sajtu naći način kako da indeksirate, kako da pokrenete Elasticsearch u lokalu, Kibanu, kako da povežete. Jedino što je ovde uprošćeno jeste da u novim verzijama Elasticsearch ima uključen po defaultu XPath Security. Ja sam to isključio da ne bi pravio dodatnih probleme i da bi mogli da radimo preko HTTP-a, inače je zabranjen HTTP u novim verzijama i koristi isključivo HTTPS. Mislim da smo prešli većinu stvari, sad možemo na pitanja, Filipe, samo da se ja vratim. Evo me, ja sam tu, važi super. Tako da, eto, sad ćemo preći na pitanja, kao što je Stevica rekao, možete ih postavljati preko YouTube chata. A mi imamo par nekih stvari sa Instagramom koje su stigle. Prvo pitanje je kako možemo da pratimo pretrage koje korisnici našeg sajta kucaju u okviru našeg sajta? Mislite ključne termine koji su pretraživani, je li tako? Pa pretpostavljam, mislim, da. Samo sam pročitao pitanje. Pa mislim da Elasticsearch nema ništa, da kažemo, da prati neki history po defaultu šta vi pretražujete, ali je lako da kažemo svaku unetu pretragu indeksirati u Elasticsearch i onda videti kasnije opet pretragom kroz Elasticsearch šta je sve to određeni korisnik pretraživao. Recimo, napravite indeks koji će da glasi pretraga, korisničko ime ili user ID i termine koje je kucao i datum, recimo, kao posebno polje, i automatski to kasnije možete da pretražujete po ID-u, recimo, i sortirate. Ok. Drugo pitanje je kako se dodaje autocomplete? Autocomplete trenutno u ovoj prezentaciji nisam obradio. Postoje posebni query koji rade autocomplete. Bukvalno slična je, slični su query type-ovi, ali je query type autocomplete. Vi zadate polje koje će biti pripremljeno u pozadini
za Elasticsearch da bude specijalno optimizovano za autocomplete. A, i šta će da se desiti u pozadnji, Elasticsearch će bukvalno to, od tog polja napraviti ekspanziju i svaku reč, recimo ako je indeksirano D ili neka reč D, on će uraditi, od tog polja napravit će ekspanziju tako što će indeksirati D, slovo T, H, pa zajedno TH, pa onda THA. I kako vi kucate, recimo slovo T, on će automatski naći u inverted indeksu taj dokument, jer je indeksirao T, TH i THA. Znači, automatski on nalazi hit na osnovu toga i ti autocomplete query su i polja mnogo brži. Tako da ako pravite autocomplete, nemojte da koristite ove analyzere koji sam ja objašnjavao, nego koristite bukvalno polja koje su specijalno napravljena za autocomplete. Ok. Evo, možda donekle vezano ili se tiče samo vizualnog aspekta, ne znam. Koje su dobre prakse za sam dizajn polja pretrage? Pa, u suštini ono što sam se do sad sretao sa korisnikom, korisnik je, imaš postoje razne nivoji korisnika. Uglavnom, kao što znate, u Google svi koriste jedno polje i jedno search dugme. Retko ko je odlazio na advanced search, retko ko zna da koristi advanced search. Uglavnom, po iskustvu, mora da postoji i u aplikaciji ta dva vida pretrage. Jedno, da kažemo, prost simple search, gde postoji jedan text field i jedno dugme, gde koristite uglavnom ove match kverije, pa šta god unese, probate da nađete, mečujete sa orom, jer nema drugog načina. Dok u advanced searchu vi kažete, ok, pravim sad neku vizualnu pretragu, kaže korisniku, da li ti hoćeš da ovo pretražujem kao termine, ili da uključim neku fazi logiku, ili možda želiš da se svi ovi tvoji termini, da kažemo, budu obavezni u rezultat pretrage. Tako da, koliko god je korisnik napredan, toliko mu dajete mogućnosti da koristi napredne pretrage. Ono što takođe za napredne korisnike može da se napravi jeste neka logika sa AND OR-ovima, znači bukvalno da mu se predstavi, kao što smo radili onaj AND iz zagrade, i da se koriste tilde za, da kažemo, za fuzziness, i da se koristi asterisk za wildcard, ako korisnik zna tako nešto i sposoban je da shvati takav vid pretrage, onda mu objasnite ili stavite neko uputstvo koje kaže, ok, koristi asterisk, tildu za fuzzy logiku, zagrade, navedete par primera kako to radi, i to je neki obično best practice. Ok. I još jedno pitanje samo. Da li može da se namesti da Elasticsearch koristi više tipova pretrage dinamički u zavisnosti od ukucanog teksta ili nečeg trećeg? Kao na primjer da koristi standard mod i simple mod jedan posle drugog ili uporedo njih i neki treći mod i tako dalje. Pa kao što ste videli, u Elasticsearchu postoji subfields. Kad sam ja indeksirao dokument bez prethodnog definisanog indeksa i polja, on je automatski kreirao subfield koji je keyword. U ovom slučaju vi možete napraviti, recimo, ako vam je polje content, vi kažete, ok, ovo je content standard, tačka, content simple, to je sub polje. I sad u pretrazi kažete, ok, nad content.standard radi ovu query pretragu, i onda koristite onaj boolean query koji kaže or ili should, što je u suštini u jeziku Elasticsearcha, should, pa onda kažete drugo polje za pretragu koje je u stvari taj content.simple. I bukvalno tako vi duplirate broj podataka u vašem sistemu, koristi više prostora, ali imate više mogućnosti. Znači, indeksirate dupli podatak dva puta, ali postoji mogućnost da
pretražujete i koristite mogućnosti Simple i Standard Analyzer. Ok, samo da proverim na streamu. Ja mislim da nemamo nikakva pitanja na YouTube-u. Nemamo. Ništa, to je to onda izgleda. Hvala ti, Stevice, što si izdvojio vreme ovo, da pripremiš ovo predavanje i što si nas se pridružio danas. Tako da, eto, ako hoćeš, može da pozdraviš publiku ili da kažeš nešto. Da, hvala svima koji su bili na ovom meetupu. Ako imate dodatnih pitanja, ostavio sam link u prezentaciji, možete me kontaktirati. Pa se nadam da se družim uskoro. Važi, hvala ti, Stevice, još jednom. Čujemo se onda uskoro. Opa, samo da vidim. Dobro, izgleda sam zoomiran, neka bude tako. Ništa, i od mene hvala svima koji su pratili. Javit ću vam se uskoro sa prezentacijom koju je Stevica prosledio i sa evaluacijama ukoliko želite da ostavite vaše utiske i ocene. Mi ćemo praviti malu letnju pauzu, zato što je, kao što znate, sezona odmora. Imamo i dušu otprilike. Vratit ćemo se u septembru sa offline meetupom, to je već u pripremi, tako da eto, ono, stay tuned i odmorajte, pa se vidimo onda. Pozdrav!